Dame i gospodo narodni poslanici, greota je i sramota je što skupštinska većina nije razumela značaj ova dva predloga zakona i zašto narodnim poslanicima nije omogućeno da bar u onom regularnom vremenu koje predviđa Poslovnik raspravljamo o ovim temama, pogotovo, odnosno odvojeno ova dva zakona, pogotovo što ministar pokazuje razumevanje i želju da zapravo raspravlja sa narodnim poslanicima, da razmenjuje argumente, ali evo ministre, ovi vaši ni vama to nisu omogućili zato što mi nemamo dovoljno vremena. Da slučajno znaju podatak koji je poražavajući, statistički podatak da Srbi spadaju u najnepismenije i najneobrazovaniji narod u Evropi, možda bi su imali malo više razumevanja. Polovina našeg stanovništva, nažalost, ima samo osnovnu školu ili je funkcionalno nepismeno. 20% ima samo nekoliko završenih razreda, a svega 7% ima visoko obrazovanje. I ovo je nešto što treba da zabrine i ovo je nešto na čemu treba da rade i ministarstvo i vlada, naravno i narodni poslanici pre svega, jer narodni poslanici donose i usvajaju zakone. Podatak sa nivoa Evropske unije je, zamislite, sličan. 20% od 100 mladih u Evropskoj uniji i 15% odraslih nije dovoljno savladalo osnove čitanja i pisanja. Ovaj podatak navodim zato što od 2000. godine svi režimi insistiraju na uvođenju nekakvih standarda Evropske unije u naš, inače, dobar sistem obrazovanja. I još od onog prvog dosmanlijskog ministra Gaše Kneževića je krenuo taj sunovrat i do dana današnjeg nije zaustavljen. I zato je licemerno kada i ovi iz prethodne vlasti prigovaraju nešto ovima iz sadašnje, jer su i na ovom i u ovom segmentu pokazali da oni zapravo imaju iste programe, iste stavove, ali samo pitanje je ko u kom periodu sprovodi tu pogubnu politiku Evropske unije. Svojevremeno kada je taj Gašo Knežević bio ministar, pitali smo ga da li on sebe smatra, da li je on školovan čovek, rekao je jeste. Da li sebe smatra obrazovanim, rekao je jeste. Bio je univerzitetski profesor, bio je ministar. Sve to uspeo po tom nekom, kako je tada tvrdio, nakaradnom sistemu obrazovanja i on je krenuo sa denacifikacijom u oblasti obrazovanja i ništa se od tada do danas nije promenilo. I nemate pravo da kažete ni vi, ni ministre, ni skupštinska većina, mi smo to zatekli. Ali vi ste oni koji su učestvovali u kampanji vladajuće većine, su obećavali da će promeniti sve, da će krenuti sve na bolje, da će se u obrazovanju, u obrazovnom sistemu, da više neće biti problema kakvi su bili dotada. Dakle, to se očekuje od vas, a ne sleganje ramenima i to smo zatekli. Šta nas briga šta ste zatekli? Vi ste preuzeli obavezu da menjate, a ne da nastavljate to što ste zatekli. Ali vi ste tu na potpuno istim pozicijama i zato ništa preterano i ne menjate. Mnogo toga nakaradnog iz Evropske unije i čak mnogo od toga što je kod nas preuzeto, ni oni ne koriste u svom obrazovnom sistemu. Sećate se svi onih strašnih, skaradnih radionica Gaše Knežević, kad su devojčice od 13 godina bacale brushaltere dečacima, vodili su ih negde na Frušku goru, ne znam, na nekakve te radne izlete. Jeste to zaboravili? Mi nismo. Mi ne zaboravljamo nikom ni jedan greh. Sada imamo, nastavnici moraju da svaki čas moraju da slušaju opet, da učestvuju u nekim radionicama ministre i tamo im daju nekakve licence. Te radionice drže neke devojke koje izgledaju kao polustarlete, pa onda dođu, okupe se nastavnici, obrazovani ljudi, završili regularno i redovno škole,
više ili visoke i onda dođe ta neka starleta i kaže ćao drugari i kaže svi sad morate tako sve mene da pozdravite i posle toga im kaže tri rečenice, ona dobije pare iz fondova Evropske unije, a oni dobiju licencu ako su tu, ako slučajno nemaju želudac da slušaju tako nešto, ne dobiju licencu. O tome nema ništa ni u ovom predlogu zakona, a ni u vašoj raspravi, gospodine ministre. Ne smemo zaboraviti ni vladu Vojislava Koštunice i Bolonjsku deklaraciju, koja nam je uništila generacije. Svojevremeno je u onoj bivšoj Jugoslaviji su Šuvarice uništile nekoliko generacija, a sad Bolonja. Znate, nema veće štete za društvo od uništenih generacija u oblasti obrazovanja. Uništenu privredu, fabrike, kriminal, odgovorna vlast može nadoknaditi, ali uništene generacije ne može. Vi ste prihvatili ono što jeste bio cilj Evropske unije, da u Srbiji bude što više formalno obrazovanih ljudi, a u suštini neobrazovanih, i takvi su najlakši za manipulaciju. I takvi su vam koji su u međuvremenu tako završili neke visoke škole, takvi su vam na raznim državnim funkcijama, takve šaljete u beli svet da im tamo činovnice Evropske unije drže lekcije i oni nam ovde donose i uvode neke standarde, dolaze i uvode neke standarde apsolutno neprihvatljive za ovaj narod i za naše nacionalne interese. Niste govorili, ministre, o bezbednosti u školama, a to je veoma važna tema. Ja ću pokušati sad u nekoliko oblasti uopšteno da govorim, zato što nemamo vremena da detaljnije u ovom delu govorim o ovim predlozima, ali poslanici Srpske radikalne stranke podneli su 98 amandmana i mi ćemo kroz te amandmane govoriti o pojedinim članovima i verujemo ministra ubediti da usvoji većinu naših amandmana, da bar koliko toliko ovaj zakon, ovaj predlozi kao zakoni liče na nešto. Dakle, bezbednost u školama. Bezbednost u školama je na najnižem mogućem nivou i to ćete se složiti. Svašta ste pokušavali, od nekog đačkog dinara da se plaćaju čuvari, od policajaca koji samo prošetaju. Vi znate, nažalost, da se čak i u osnovnim školama i iza škola tamo negde deca drogiraju, da im se donosi droga, da su to vršnjačko nasilje, da sve više uzima maha i mora se nešto preduzeti da se to spreči. Kasno je kad se nešto desi i kada onda neko zbog nekih političkih poena zaposedne medije pa traži da se donese, ne znam, Aleksin zakon, Zojin zakon, Marijin zakon i tako dalje. To je vređanje tih žrtava, te dece koji su žrtve na ovaj ili onaj način tog vršnjačkog nasilja ili nekog drugog. Zakoni moraju sistemski da reše problem i onda nemamo potrebu za donošenje tih pojedinačnih zakona kad se već neki slučaj desi. Pričate o digitalizaciji, o umrežavanju. Podržavamo to, podržavamo svaki tehnološki napredak, ali ajte evo, umrežite na teritoriji opštine sve škole i da tamo neko sedi za kompjuterom u jednoj kancelariji u MUP-u i da u svakom momentu vidi šta se dešava u dvorištu svake škole. Nemojte da zapošljavate penzionisane bivše čuvare ili radnike koji nemaju pravo ništa da urade, nego je to samo tamo da otvaraju ili zatvaraju vrata. Mora se uraditi nešto da se podigne nivo bezbednosti u školama. Bilo je primedbi oko toga da ministar bira direktora i to zaista jeste ozbiljna primedba ministre i to je potpuno u suprotnosti sa decentralizacijom koju zastupa Srpska radikalna stranka. Kako ćete vi kao ministar stati iza izbora direktora, na primer, u Boljevcima, u Pukovcu, u Brajićima, u Ritopeku, u Drenovi, u Vrbi, i da ne nabrajam, ličiću na nekog ako počnem da nabrajam sela po Srbiji, ja znam ih mnogo. Lokalne samouprave treba da budu
u procesu izbora direktora. Ali, pre svega, to moraju da rade školski odbori, ali ne ovakvi kako ste ih vi predvideli. Školski odbor, gde imate tri predstavnika lokalne samouprave, tri predstavnika roditelja i tri predstavnika nastavnika, su jako loše rešenje. Znate, lokalna samouprava, nažalost, koristi svoju trenutnu moć, jeli, tamo neke lokalne kabadahije, lokalni moćnici u opštinama koriste svoju moć i zloupotrebljavaju je u tim školskim odborima. Lokalni moćnici koji imaju malo više para dođu u školu i kažu daj, okrečit ću vam celu školu, i posle tog krečenja on se smatra gazdom i škole i direktora i nastavnika. Njegovo dete niko ne sme popreko da pogleda. Njegovo dete preti nastavnicima. Šalje koje kakve poruke. To dete ne sme dobiti lošu ocenu. Iživljava se nad drugom decom i onda dođe taj roditelj, doveze se u džipu i kaže ja sam ovu školu krečio, valjda se ja ovde nešto pitam, a ne onaj nastavnik koji je zadužen za obrazovanje i vaspitanje dece. Ne plašimo se mi da ćete vi postavljati direktore isključivo iz Srpske napredne stranke. Znamo da će tako biti, ali mi za razliku, mi srpski radikali, za razliku od drugih, nismo licemeri. Mi nemamo ništa protiv da na svim funkcijama budu ljudi koji su članovi stranke. Pa svi mi želimo da u svojim strankama imamo i nastavnike, i direktore, i lekare. I zašto bi to bilo sramota? Pa nije biti član stranke ništa kužno. Mi smo vrlo ponosni što smo članovi Srpske radikalne stranke. I naši, mi imamo funkcionere koji i na lokalnom nivou i na republičkom nivou koji su prosvetni radnici i koji mogu biti direktori. I ne smeta nam da je neko direktor zato što je član vladajuće stranke, ali nam smeta da onaj tamo iz opštine pozove direktora i kaže ako hoćeš i dalje da budeš direktor, moraš da pristupiš našoj stranci i moraju nastavnici da ti slikaju glasački listić da su glasali za naprednjake. To ne sme da se dešava, a to se, ministre, dešava. Ja ne smem da govorim imena zbog tih ljudi koji bi verovatno leteli već danas popodne kada bi ih pomenula. Ali, evo, navešću primer jednog direktora koji je bio direktor i član Demokratske stranke Srbije. Čim su došli žuti, pozvan je u opštinu i kaže odlično radiš svoj posao, ostaćeš na mestu direktora, ali uslov je da pređeš u Demokratsku stranku. I taj direktor kao eto pređe u Demokratsku stranku i radi kampanju Demokratske stranke u školi, među decom, među roditeljima, među kolegama nastavnicima. Došli naprednjaci, taj direktor kaže, evala, neću se više ponižavati, neću preći ove naprednjake po cenu da i ne budem direktor. Pozovu ga u opštinu, vrati se posle sat vremena spuštenog pogleda i kaže kolegama, šta ću, morao sam. To ne sme, ministre, da se radi. A ako mislite da to možete da uradite sa nivoa ministarstva u celoj Srbiji, tek o tome nema ni govora. Što se tiče ovih predloga u zakonu o raznih zavoda i tako dalje, koji ste predvidili. Mi smo tražili da se sve to briše i o tome ćemo pojedinačno pričati, ali principijelno da vam kažem. Juče vam je profesor Šešelj rekao da treba da se poveća broj inspektora. I to jeste dobro rešenje. A vi, umesto da povećate broj inspektora, vi imate 5-6 tih nekih zavoda, kako se zovu. Svaki od njih ima direktora, svaki od njih ima ne znam koliko zaposlenih. Dakle, pogrešno ste principijelno postavili i jedan i drugi predlog zakona i nadamo se, evo završavam ovom rečenicom, nadamo se da ćete prihvatiti neke naše amandmane. I nisam stigla naravno da kažem da su prosvetni radnici na prosjačkom štapu, da rade pod veoma teškim uslovima, dakle uradite nešto, nemojte samo da se hvalite. Hvala. Hvala, reč ima ministar Šarčević, izvolite.
Samo kratko da se složim s vama da je bezbednost učenika u školama jedan veliki prioritet. I da za godinu dana smo neke pomake napravili, nije to dovoljno. I uključujemo jako mnogo i predavanja i prisustvo školskih policajaca je veće u školama. U nekim školama u ranijim periodima sama škola je mogla da reši tu situaciju dobrim dežurstvom nastavnika i jednom dobrom saradnjom, ali na tome ćemo da radimo. To prosto nije pitanje zakona, to se razni normativni akti, pravilnici donose i to je stepen dobre organizovanosti škole, ali i saradnje sa MUP-om. Ima tu mnogo tribina i programa. Oko licence, znači ne gubi se tako licenca automatski zbog toga što nije završio sve te neke seminare, znači to će biti potpuno drugačije. Zavodi su nešto što postoji, mora da postoji, jer oni, ako ukinete njih, onda zaista ko donosi proceduru pripremanja planova i programa. Kod inspekcije, ja bih voleo da mogu da povećam, ali zakon o zabrani zapošljavanja mi to u ovom trenutku ne omogućava. I ja sam izjavio još pre godinu dana da lično mislim da školske uprave koje su dovedene na jako malo ljudi, inspekcija su alat da bi mogli da znamo, jer one pokrivaju 17 većih teritorija, to su mala ministarstva. Tako da je to nešto što je nama glavni alat i oni imaju odličan uvid u sve škole, samouprave, jer na jednog, znači taj tim ljudi tamo dođe 50-ak škola, što je potpuno izvesno da se može posmatrati. Hvala. Hvala ministre. Vjerica Radeta, izvolite. Ministre, da vas podučim kako možete da povećate broj inspektora, a da ne zapošljavate nove ljude. Vi ste najavili veliki broj otkaza za prosvetne radnike. Svako od tih prosvetnih radnika bi mogao biti prosvetni inspektor na određenom nivou. Nemojte ljudima davati otkaze, zaposlite ih pa će biti bolje i njima i školama i kompletnom obrazovnom sistemu. A pogotovo nemojte, ministre, da grešite dušu, nemojte davati otkaze ljudima pre nego što završite mrežu škola. Vi ste u ovom predlogu zakona najavili da će mreža škola biti završena tek za godinu dana. A nemojte onda da dajete ljudima otkaze, evo neka rade kao inspektori dok ne završite mrežu škola, pa ćete onda videti da li zaista ima potrebe da tim ljudima dajete otkaz ili ne. Hvala.